Dobrodošli u moj novi video. Danas smo spremali punjene uštipke. Hvala vam što me podržavate, pratite moj rad. Ne zaboravite da lajkujete, komentarišete, pišete vaše iskustva. I ako ne pratite, zapratite moj kanal. Šta je bitno za ovaj recept? Najbitnije je da dobro umutite cela jajca sa salčak, da budu onako kremasta. Dodate mleko, brašno. Brašno kad dodajete uvek morate da ga pomešate direktno sa prašak za pecivo. Pa umutite i onda naštelujete gustinu da budu onako gušće nego smesa za palačinke, baš gušće, ali neko testo. Dodate ulje. Kad naštelujete tu gustinu, suhomesnatu bacite unutra i to je cela nauka. Da vi podsjetim opet, like, komentar, subscribe. Ovo možete da radite i sa mikserom, uopšte ne morate da mutite ručno. Ja si ručno nekako volim, osetim ga bolje pod ruku kad je spremno, ali s mikser ne možda pogrešite. Vidim što hoće da bude malo gušće, pa se onda glavi po mikser pa me nervira. Ako ga iskrivite, onda će da izbaci isčenju, da vas ufleka, da mu fleka kujnu, tako da je to jedini problem. Uglavnom, samo mutite da dobijete ovakvu smesu, će vidite na kraj. Ja sam gledao da je malo sira, zato što on pusti onako vodicu, pa ostane ona slasani konci kad se razvlači. Dodao sam suvlaki začin, dodao sam origano. Znači sve što volite iskombinujte bez ikakve griže savesti, da ćete pogrešiti. Kao što vidite, žito sam ostavio da se pere, nervira me više da ga praznim, jer sad je smesa gušće i glavi snutra. Uzeo sam kašiku s koju ću da sipujem u vruće ulje, tako da sad je sjedinjeno, samo malko da ga promešam da se rasporede začini. Ulje malko zagrejete, možete i bez ulje, ali vam bez ulje ne narastu mnogo, budu hrskaviji, tako da ako radite na ulje, vadite na neku salvetu, lubrus u tanjir, da upije tu višak masnoću i ne može pogrešiti. I evo nas na samom kraju, pogledajte ga što se je ubavo ispalo, unutra lepo nije gletavo, kačkevalji sir mu daje ovaj pizza efekat, punjeno je masmerak. A vama posebno hvala što ste odgledali još jedan moj novi video, nadam se da vam se dopao recept, pa se družimo i dalje. Ljubim vas sve, prijatno.